И то е та дилема у Србији, дали се бавити политиком или не. Кад видите пуно људи који су ту само да би зарадили више и боље него што је просек у Србији и створили себи могућност за неку моћ и, да кажем, опет усмерену на лични успех и на лично богатство. Да ли нормалан човек треба да се бави политиком? Ја кажем да треба. И сматрам да је на вама да промените, на вашој генерацији да промените тај однос. У политици ће увек бити ових дрипаца који гледају само лични интерес, али треба да буде veći broj ljudi koji su spremni da urade nešto za dobrobit zajednice.